Pre svega se prati se tržište rada i otvara se poziv za kompanije kojima je potrebna radna snaga, obučena radna snaga, naravno po njihovoj meri. I kompanije, ovim putem bih pozvala sve kompanije kojima je potrebna ovakva pomoć i potrebni su radnici, obučeni radnici, da se slobodno jave i prijave za program obuka na radnom mestu. I naravno, kada se kompanija bude prijavila i prođe proces selekcije sama kompanija, onda mi otvaramo javni poziv za mlade koji su zainteresovani i mogu da se prijave za te obuke. A nekad su bile obuke za potrebe tekstilne industrije, da li evo sada imamo novu fabriku koja se otvorila u Pirotu, da li postoji potreba i za tom radnom snagom? Tako je, pregovori su u toku, ali da kažemo svim tim informacijama, bit ćete obavešteni čim bude raspisan javni poziv.